E, nije bila ni treća sreća. Bez odbornika vlasti i opozicije. Prazna skupštinska sala. E, jedino što je najstariji odbornik Skupštine Beograda juče mogao da konstatuje je da kvoruma nema, time ni većine, ni konstitutivne sednice. Ali zato ima novih izbora u prestonici. I sad je pitanje šta se sve dešavalo u prethodnih mesec dana, kako se vodila bitka za većinu u Skupštini grada, zbog čega naprednjaci i socijalisti nisu uspeli da privole pokret Mi danas, Mi glas iz naroda. Ko je u stvari i zašto razočarao birače? Ko će u širi front sa SNS-om? A ko u savez sa Srbijom protiv nasilja? I gde će Mi glas iz naroda? E, moji gosti ovoga jutra, Toma Fila, advokat i funkcioner SPS-a, i Siniša Ljepojević iz pokreta Mi glas iz naroda. Dobar jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. E sad, interesantna mi je bila ona vaša izjava. Ako dođem i pojavim se sam, znajte... Tako je, novi izbori. Znajte šta sledi. Međutim, preduhitrili su vas. Recite mi, evo, na osnovu dugogodišnjeg političkog iskustva koje imate, jel možemo da kažemo da će ovi beogradski izbori biti nekako najvažnije u prethodne 34 godine? Ja mislim da će biti, jer se ono referendumski će biti organizovan. Pro i kontra Vučića. I ne razumem zašto se to tako, zašto je tako urađeno. To je opozicija koja je raznorodna, rogovi u vreći. Jedni su za priznavanje Kosova, drugi ne. Treće za uvođenje sankcija. Džilas, recimo, je tako dalje, a Jovanov, profesor Jovanović je protiv toga i tako dalje. Uvođenje sankcije Rusiji na tom mjestu. Da, uvođenje sankcije Rusiji i hlađenje odnosa sa Kinom, a onda zatim Republika Srpska i tako dalje. To je problem koji mi imamo. Sve su to problemi koje treba rešiti. Plus ovaj Expo 27. godine. I treba što pre da se formira vlast u Beogradu. Jer 60% budžeta je Beograd. Beograd je mnogo važan. Jeste vi bili za to da se formira vlast? Dakle, jel postoji većina? Pa bar ste vi ti koji ste prošli kroz razne političke faze, kad kažem vi, mislim na SPS, i bila je podrška i manjinskoj vladi. I Ivica Dačić je bio premijer. Tad nisam bio u SPS-u. Pa dobro, ok, ali poznajete situaciju. Pa sećamo se Ivice Dačića koji izgovara ne znam ko će činiti vladu, a znam ko će biti premijer. Dakle, premijer koji je osvojio tada, koji je bio po redu treći kao stranka, ali je odlučivao. Dakle, ovoga puta mi pričamo o tome da li je legitimno da, ne znam, dva odbornika iz neke druge partije pređu, odnosno podrže gradsku vlast. Šta smo dobili, kakvu vrstu smirivanja izlaskom na nove izbore? Pa, zato što je Nestorović, profesor, doktor, rekao da su njihovim odbornicima nuđene koverte sa šestocifrenim iznosima u evrima. I ja, Antonijević, ja smo bili na Novoj S televiziji i on je rekao zašto kažete vi 100.000, možda je 900 bilo. Pa ajde, rekao 999, neka bude. Kome je nuđeno od vas? Pa kaže, meni nije. Pa kome je nuđen? Kažite ime komu je nudio i kome je nuđen. Ja sam bio zato da se formira vlada. Zato što moramo mnogo... Mislite, vlast u Beogradu. Treba, vlada će se formirati. U Beogradu. Da, u Beogradu. Naravno, samo o beogradskim pričamo. Da, o tome i pričam. Naravno. Šapić, da bude gradonačelnik Šapić, ovaj naš Nikola Nikodijević, predsjednik Skupštine, to je odlično funkcionisalo do sada, pa može i od sada. I... Tada, imali smo mi četiri, a ne dva. Nepotrebno. A drugo da vam kažem... Četiri odbornika. Četiri odbornika. Dva, saznalo sad koji su, a druga dva neću da kažem. Ali postoji četiri. Postoje četiri. A što nećete da kažete? Neki, ne, zato što nije u redu. Dobro.
nije u redu da nešto ispričam što nije moje. Dobro, pa znači onda biste nisam imali... Nisam ni za nijednog nisam rekao ko je. Dobro, ali onda biste vi i SNS imali apsolutno većinu. Pa i... prošli put smo imali 56, 54. I onda su na sljedećoj sednici prešlo 3-1, pa onda još 2. I tako smo imali komotnu većinu. Da. Tako bi isto bilo i sad. Da. Pa dobro, i samo evo, dakle, još jedno pitanje. Dakle, vi niste srećni što se ide na nove izbore? Ne, nisam. Zato što ne mislim, pogotovo ovo referendumski izbori za i protiv Vučića. Ja ne mislim da je Beograd tako jednostavna da se to reči ovako ili onako. Ne, to su rogovi u vreći, jedni ovako, jedni onako. Da. Mi ulazimo zajedno i to je, Đilas je potegao to pitanje legalnosti i legaliteta. Da. I od njega to počinje ta priča. Da. Da. Pa dobro, ali očigledno, eto, neko je srećan što se ide na nove izbore, jel? Ja nisam sigurno srećan, ali ja i ne znam, mi smo juče na glavnom odboru, na beogradskom odboru. Dobro. Ja sam, glavni odbor nije, nema veze sa Beogradom. Beogradski odbor odlučili da se pridružimo pokretu. A sad mi ne znamo ni kako će biti, ni da će biti, šta će biti, koje je moje ime, da se zove pokret ili se nekako drugačije zove. Dobro, ali to je tako. Samo forma, dakle, ali suština je da SNS i SPS u jednoj koloni zajedno, pa, bili idu, zajedno i idu na gradski izbor. Ali niste bili zajedno u kampanji za prethodne gradske izbore? Ne, nikada nismo izbore. Bili. Nije, do sada, ovo bi bilo prvi put i vidim da se ovi iz opozicije raduju da će ovaj glasači SPS-a da pređu kod njih. E pa neće, znate. A što bi prešli kod njih? Pa ne znam, oni su smatrali da će biti nezadovoljni glasači SPS-a što idemo sa Vučićem. Pa mi kao smo da se od vas nešto očekivalo drugačije. Ne, no, tako je. Zato i pričam. Šta se od vas očekuje? Mi Glas iz naroda, dakle stranka koja, odnosno nije stranka, pokret, jel, koji se pojavio. Malo pre sam vam rekla da ste pružili medijima priliku da se zabavljaju, nešto novo se desilo, pa samim tim smo mi u predizbornoj kampanji nekako nedovoljno su vas mediji ozbiljno shvatili da bi se desio taj 17. decembar, iznenađenje na svim nivoima, republičkom, gradskom i izjava Nestorovića 17. uveče, mi nećemo ni sa kim, ni sa jednima, ni sa drugima. Smatralo se da će se nekako i Nestorović prelomiti. Međutim, prelomio se pokret na kraju. To nam je epilog svega. Jeste vi zadovoljni što se ide na nove izbore? Pa, ne možemo da kažemo, ne mogu da kažem da smo zadovoljni, ali to je realnost. Drugo, mi smo prije izbora onih u decembru donijeli odluku zajedničku da se ne priklonimo ni jednoj strani. Ali niste to potencirali u predizbornoj kampanji? Ali smo rekli, nismo insistirali, ali smo rekli da ni na republičkom nivou, ni na gradskom nivou, jednostavno naš pokret je nastao kao jedna energija koja ne podržava dosadašnje političke stranke, ni na opoziciji, ni na strani vlasti. Mi pokušavamo da stvorimo jedan ambijent u društvu, da se počne razgovarati. U našoj zemlji ne postoji dijalog. To je ono što je problem. I to je bila naša pozicija. Desilo se da kasnije je došlo do nekih nesporazuma u pokretu kad smo odlučili da formiramo stranku, da od pokreta postane stranka. Kad ste to odlučili? Hoću to da nismo se viđali vi i ja, svašta se nešto pričalo po medijima, ali baš hoću da mi ispričate tu priču. Dakle, završavaju se izbori 17. decembra. Vi, Glas iz naroda, šta radite? Nestorović izlazi i kaže mi nećemo ni sa kim i šta se dešava? Da, to je naša pozicija. Nestorović je to u ime pokreta saopštio. To je dogovoreno, prema tome to nije lična želja, bilo čija. I onda se desilo da smo mi ušli u parlament i da smo ušli u gradsku vlast. I onda je trebalo da se organizujemo bolje, jer pokret je dosta jedna rasuta
organizacijona situacija i mi smo onda krenuli da formiramo stranku, jer samo stranka ima infrastrukturu koja obezbjeđuje efikasnost, disciplinu i konačno obaveze članstva. Pokret nije to. I u tim diskusijama je došlo do jednog nesporazuma kako i šta. A u kom mesecu sad pričamo? O januaru ili o februaru? To je bilo u februaru. Februar, dobro. I onda je dr. Nestorović dosta ultimativno i agresivno na sastanku rekao da on mora biti predsjednik stranke i sa svim predsjedničkim ovlašćenjima. Ukoliko mi to ne podržimo kao grupa od 7 osnivača, on će da napusti pokret. Nas troje, ja sam glasao za Nestorović u ideju, nas troje je glasalo za, 4 je glasalo protiv. Znači, većina... A vi ste glasali za to da Nestorović bude predsjednik? Da, da. I četvorica osnivača je bila protiv toga, nas troje sa, prema tome većina je... Uz obrazloženje, ko je protiv? Obrazloženje je bilo prije svega da mi smo po definiciji izvorno kolektivno rukovodstvo i da se taj izvorni princip pokreta i u stranci ne bi smio i ne bi trebalo da se narušava, jer mi smo to predsjedništvo ili što se nekad zvalo starešinstvo. Ja sam podržao ideju da bude predsjednik s tim što bi bilo predsjedništvo. Ne bi baš to bilo tako jednostavno, ali sam isto tako sugerisao Nestoroviću da bi trebalo da otvorimo diskusiju, da pričamo o tome, jer ironija je, na kraju te diskusije među nama, on bi vjerovatno bio predsjednik. Ali ovako, na način koji je on to postavio, to je meni bilo veliko iznenađenje, na način kako je postavio, i onda je on ustao i kaže, ja napuštam pokret. Čekajte, to je kratko trajalo? 5 minuta. Pa čekajte, od toliko energije, svega... Tako se desilo. Ja ne znam zašto se to desilo, u smislu ta nervoza i brzina... te scene, tog događaja, budi sumnju da ima neki cilj. Da je, da kažem, projekat. Ja nemam dokaza za to, ali to je sumnja. Ja mislim također da mnogima na političkoj sceni, barem u Srbiji, a i vjerojatno i šire, ne odgovara da se pojavi neki novi oblik političkog organizovanja. A mi smo pokušali da budemo taj novi oblik političkog organizovanja i mi ćemo nastaviti, jer od 7 osnivača pokreta, nas 5 je ostalo u takozvanom izvornom, jer ja nisam napustio kad sam glasao za Nestorovića, zato što je većina odlučila drugačije. Što to znači? Kad vaša ideja poražena, vi onda odete. No je, osnovno. Većina je to uradila i zdravo. Ja sam ostao u pokretu. Nas 5 je ostalo u pokretu. Dr. Nestorović, Aleksandar Pavić su osnovali svoj pokret, tako da sad ima 2. Dva pokreta. Dobro, a taj treći? Pa taj treći je više medijska formulacija. To je, mi smo u Skupštini grada imali 6 odbornika poslije izbora. 2 odbornika su napustila našu ideju i počele su da obećavaju da će se prikloniti vladajućoj partiji. A to je mimo dogovora, jel? Da, to je mimo dogovora. Međutim, ta 2 odbornika, oni su bili na našoj listi, ali oni nisu bili dio pokreta. Ali, okej, oni su tako... A kako za to? A čekajte, izvinite, od to četvoro o kojem ste vi malo prepričali, je svo četvoro iz Mi? Ne, ne, ne. A nije? Ne. Samo 2 je iz Mi i još 2 ste obezbedili od nekog drugog. Dobro. Jel? To, dobro. To je to. Nije, kod njih. Molim? Kod njih su 2. Kod njih su 2 i još 2... Od nekle, dobro. Da. Tako da je onda došlo do reakcije, pa je onda dr. Nestorović, koji je odbornik isto, izabran naime za odbornika, i dr. Antonijević, oni su ostali kao ta odcijepljena, podijeljena grupa, a druga 2 poslanika su, odbornika su ostali sa nama. Da. Ma dobro, ali mislim sad kad vas slušam to 2, 5, 7, to je stvarno, videli ste onaj klip. Šojić, pa. Šojić, dakle to je stvarno. Rebi sablju na 3 polovine. To je stvarno. Rebi sablju na 3 polovine, onaj narodnoj pesmi. Da, ali meni je taj klip sa Šojićem i sa vama, ko, gde, šta, koliko, jedan od duhovitijih stvari. Da, vrlo talentovano u reči. Da, duhovit smo narod. E, dobro. I, dakle, danas, jel ste vi isti? Postajete stranka ili šta radite sad? Pa,
ovaj izvorni, tako da kažem, mi, u kome sam ja ostao, u kome sam, mi smo sada u procesu registracije stranke. Sad se skupljaju potpisi, pošto mora 10.000 potpisa. I onda, kad završimo taj dio, onda ćemo se registrovati kao stranka. Dobro, a se čujete sa Nestorovićem? Ne. Ne, jel? Ne. Pa šta, jeste u svađi? Mislim, kakav je to sad odnos? Ja lično nisam u svađi ni sa kim, ali ono što me uvrijedilo, to su takva količina laži poslije njihovog izlaska iz pokreta i jednoj mjeri ličnih uvreda prema meni, lažima, i ja zaista ne mogu da razumijem o kakvim je to ljudima riječ, jer te ljude, njihovo ponašanje, ja ne mogu da povežem sa onim što sam ih poznavao prije toga. Ali sad u budućnosti, pazite, mi smo sad zbunjeni, dakle imate taj pokret, je li tako, koji je stvarno osvojio, pazite, vi ste osvojili više kao pokret od Dveri i Zavetnika zajedno, dakle dve u tom momentu u predizbornoj kampanji se činilo dve ozbiljne političke grupacije, dakle vi ste... ko Miloš Jovanović, je li tako, koji je iz DSS-a, bez obzira što sad se zove, ne znam kako, novi DSS, ali dakle, pa da, ali hoću vam kažem, to su sve stranke koje imaju političku istoriju, koje imaju infrastrukturu stranačku i pojavljujete se vi, kao veliko iznenađenje za opštu javnost. I šta sad da očekujemo od vas? Dakle, vi ste se razišli zbog toga što ste se posvađali. Mislim, vrlo je jednostavno, je li tako? Dakle, nemate različite političke ideje, stavove, ne znam, i tako da, nego ste se posvađali. Da. Šta je to što mi možemo da očekujemo sada od vas u budućnosti? Jel vi idete na gradske izbore? Vi, izvorni, mi, Glas i Znanje. Da, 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 idemo na gradske izbore, hvala Bogu, da. Dobro, a znate ili ide Nestorović? Ja vjerujem da ide, ja ne znam. Ide. Ide. Znam ja. Znate. Dobro. Rekao mi je njegov odbornik. Da idu na izbore. Idu na izbore. Sam. I da će da počiste njih. Koga će da počiste? Njih. Izvorni mi. Izvorni mi. Kako će da ih počiste? Pa tako da oni nisu bili niko i ništa i tako. I da će oni da pobede. Nestorović i ta grupa njegov. Da. Da, pa a koliko je ljudi oko tog Nestorovića sad? Nemam pojma. Znate, koliko? Evo, ne znam tam, stvarno ne znam. Pa iz samog pokreta, izvorno... Koliko uopšte pokret ljudi čini? Ovako, čini prije svega pokret čini osnivači. Dobro, osnivači sedam. Dvojica su izašli. Dobro, kad počnete o ciframa, meni odmah smeša. Pa jest. Dobro, znači od sedam, dvoj... Već kad pitate, to je tako. Od sedam, pet osnivača je ostalo u izvornom pokretu. Uključujući mene, a dva osnivača su izašli iz pokreta. E sada će biti, mi smo zaštitili, mi koji smo ostali, mi smo zaštitili ime. Mi, pokret Mi Glas iz naroda. E sad kako će ova, da kažem, odcijepljena strana će se zvati, kako ja ne znam. Dobro, nije ni važno, ali moje pitanje... Pravi Mi ili tako nekako. Pravi Mi. Pa nešto. Da, dobro, ali koliko imate ukupno članova ili kako se to već zove, koliko je vas okupljeno bilo do 17. decembra oko pokreta Mi Glas iz naroda? Jel imate tu cifru? Pa to su, kako da kažem, simpatizeri bili. To nemamo. Imamo, izvršni odbor je bio jedan koji su bili ljudi, ne znam, nekih 20 ljudi recimo, koji su radili predizbornu kampanju. Međutim, da bismo mi mogli da uđemo u predizbornu kampanju, mi smo morali, nismo imali vremena da se registrujemo na pravi način, pa smo se registrovali kao udruženje građana. Tada je, da bi se registrovali, 10 ljudi je moralo da potpiše. I onda je na kraju praktično taj neki, da kažem, kako vi kažete, koliko imamo ljudi, to su ovi ljudi koji su bili, koji su i poslanici. Imali smo 13 poslanika, 6 je kod njih, a 7 kod nas. Tako da, otprilike... Aha, 6 je kod njih, 7 kod vas. Da. Dobro. Ali tamo se ne biraju, ne ponavljaju izbor. U Republičkom parlamentu. A sad ćemo biti novo. To kažem, koliko ljudi, nismo imali članstvo u klasičnom smislu riječi. Bili su ljudi koji su se javljali po Srbiji. Ja sam lično iznenađen koliko je energiju
taj pokret za vrlo kratko vrijeme probudio u cijeloj Srbiji i koliko ljudi je zaista nekako probudilo u njima neku nadu. Da, a jel mislite da je u stvari najzaslužniji za to Nestorović? Ne mislim. Ne mislite, dobro. Ne mislim, zato što dr. Nestorović jeste najpoznatiji od nas, ali nije jedini. Ne, pa znam, ali nekako on važi za tog najharizmatičnijeg, jel? Pa dobro, to je tako medijima predstavljeno. I mediji su stalno govorili Nestorovićev pokret. To nije Nestorovićev pokret. To je pokret svih nas. Tako je zamišljeno. Ja ne znam zašto dr. Nestorović volio da se tako to predstavlja, ali to nije ni važno. Pokret je sučinilo 7 ljudi, neki su manje poznati, neki su više poznati, ali svako od tih osnivača ima neku biografiju. Ovo sam vas više pitala, zato što mi interesuje koliko je to ljudi i dakle koliko je sad ljudi ostalo u izvornom pokretu, a koliko će biti u ovom pravi mi iz mi. To sad ne znamo koliko će biti tamo, koliko će ostati kod nas, pošto je podjela nastala i među simpatizerima i aktivistima. To je jedan još teško reći, zato što još nema jasne organizacije, infrastrukturne organizacije. Tako da, ono što je posebno, po mom mišljenju, zanimljivo je da je većina naših glasača, barem prema našoj nekoj analizi, većina naših glasača su ljudi koji nisu glasali u posljednje 20 godina. I koji su sad odlučili u nekoj nadi svojoj da glasaju za nas. Opet, među tom populacijom, veliko je razočarenje. Apsolutno i to razumem. Ali samo mi recite, dakle, i da stavimo tu tačku na ovu priču. Kako recimo mislite da će se ti ljudi koji su nekada bili razočarani, odnosno nisu glasali, pa sad izašli na glasanje, kako će se, ako žele ponovo da glasaju, opredeljivati, osim na osnovu nekih ličnih simpatija, za jedan pokret, odnosno drugi pokret, ili jednu stranku i drugu stranku, za vas i Nestoroviće, na osnovu ličnih simpatija, ili vi sad imate neke nepremostive političke razlike ili evo na nivou grada neke ideje u kojima se ne slažete, pa će neko reći evo Nestorovićeva ideja, ne znam, za Knez Mihajlovu je bolja od Ljepojevićeve. Pa do sada, do ovog raskola, kako to kaže, u crkvenom smislu, mi nismo imali nikakvih razlika u ciljevima, u pogledu na svijet. Ne mislim da i sad postoji razlika. Samo, eto, postoje razlike u... Nismo više jedan pokret. Razumem, nego samo... Da, u ambicijama. Da, da. U ambicijama postoje razlike. Dobro. Hoće mi kažete, dakle, kako je sve izgledalo na 3 puta zakazanim konstitutivnim sednicama? Pa svakog puta je prethodio govor Šapića, osim trećeg. Dobro. I uvek je govorio, on je želeo da preuzme odijum na sebe, da spase mene. Mi smo dobri prijatelji. I ja sam i kod vas rekao u emisiji, nije me sramota izgubiti od Šapića. I ja se nadam da će sad biti on jedini kandidat za gradonačelnika, da skinem tu bedu sa vrata. Tu bedu? Ma da, zato što sam znao da neću biti. Da bi imamo 51%, onda bi se i takmičio sa njim. Ovako, ne može. I znam, mi smo slabiji partner u zajednici. Ovo što sam teo da kažem, najveći glasač za taj pokret, mi iz naroda, su bili ljudi koji nisu zadovoljni ni ovom politikom, ni opozicijom. I ti ljudi jednostavno nisu izlazili. I sad su vidjeli tu šansu. E sad, šta će dalje biti? Ne znam. Zaista ne znam. A recite mi, pa dobro... Čak su i moja 2 advokata, prijatelja, jedan naspram drug. I Branko Pavlović i Branko Lukić. I sad više nisu zajedno. Pa dobro, ali... Evo ja i ta 2 advokata. Da, interesantno je, ako se zbijaju frontovi sada, jel očekujete, recimo, vi u
velikoj koaliciji okupljenoj oko SNS-a, dakle SPS, izjasnili ste se juče da idete... Juče smo da... Da idete u taj pokret. Dakle, malo pre Šapić bio kod mene pa je pričao o tome da se nada da će i Zavetnici biti tu. Ja mislim da će Milica biti sa njima. Dobro. Ja i poznajem i mislim da je dobro. Dobro za taj pokret. Jer opet je pokret, znate. Pokret, dobro. Pa znam, ali šta je definicija pokret? To mora nekako da se uredi. Jer, na primjer, ja ću ja da držim ponovo pojedinačne skupove. Recimo za SPS ili ćemo zajedno da radimo, Šapić i mi. Ne znam ni ja. Ne zna se još uvek. Ali srećom ima Vučić vremena, predsjednik Republike Vučić, da ima vremena do 12. da smisli kako će to da ide dalje. Jer to u praksi treba. Dakle, da vam kažem, ono isto što je pokret napravi, to mi moramo da napravimo. Postoje mnogo ljudi, intelektualaca i običnih ljudi, koji ne žele da budu članovi partije, niti hoće da glasaju za partiju. Ali hoće da podrže ideju, oni su patriote i žele da Srbiji bude dobro. Možemo onda recimo i Nestorovića da očekujemo u tom širokom krugu? Ne znam, moguće, ali ne verujem. Ja lično ne bih volio, jer je prevrtljiv, znate, te jednom ovako, te drugi put onako. Prevrtljiv? Pa zato što... Ali imate iskustva sa njim? Pa ne, jednom je prihvatio da bude sa SPS-om na čelu i da bi spasao bi mene. A to pričate o izborima pre godine i po dana? Pre dve godine, koliko je bilo. Ono kad je završio sa Boškom Obradovićem? Tako je. Ne znam kad je s kime. Obećao je Ivici Dačiću da će da bude na čelu liste. I onda se nije javljao na telefon. Nije se javljao na telefon više? I onda je Ivica rekao, ajde Tomo, ti da budeš i ajde... Ne javljam, mislim Nestorovića, ajde ti Tomo. I tako sam ja bio. Dobro. Pa malo smešno, ali je tako. Da. I ja lično mislim da treba dati akcenat na te ljude koji ne žele da budu u partiji. Ni u jednoj, ni ovoj, ni onoj. Naravno. I da sa tim ljudima možemo uspeti da uradimo. Ali mislite da ima dosta tih ljudi koji ne žele u partiji da budu, a prosto žele da... Ima mnogo ljudi koji su menjali po dve, tri partije, pa im se smučilo više od partije. Znate. Jer razočarani su. Ali ima mnogo ljudi koji nisu bili nikad ni u jednoj partiji. Da, ima i ti. Pa kaže, želimo da... Na njih su oni računali. Mi grad iz naroda. To je to. Znate, da su ti ljudi koji jednostavno ne žele da budu u partiji. A što? Šta je razlika politički? Ja sam uvijek glasao za SPS pa do 2017. Kad me Ivica rekao, ajde mora duđeš. Ali šta je razlika između pokreta i stranke? Objasnite mi, recimo, evo, neko kaže, ja neću u političku partiju, ali hoću da podržim pokret. Znate šta je pokret? Šta? Pokret i idemo nas dvoje. I vi skrenete levo, ja skrenem desno. To je pokret. Ali kad je partija, onda ima disciplina, postoje odbori na lokalu i zna se ko je... Dakle, suštinski onda treba ovako da čitamo. SPS se ne utapa u SNS, nego idemo, dakle, istim putem, zajedno. Tako je. I do sad smo išli istim putem. Imamo zajedničke ideje. Dobro. A recite mi, je li čudno biti sam tamo u onoj skupštini? Znate, sad su me slikali zadnji put. Valjda nisu mogli odoriti transparent. Pa Šešelj mi je rekao, što nisi bacio transparente da napravimo sukob? Pa rekao, ja nisam takav čovjek. Da, ja rekao, nisam takav čovjek. I onda je rekao, ti si svilen. Svilen si ti. I bio si u Hagu svilen. Ja možda sam svilen. Ali ja mislim da je to lepo vaspitanje. Njihovo je pravo da iznose transparente. Ja sam pitao, jel mogu da prođem prvi put? Ne. Onda je rekao... Kažu vam ne? Ne, ne može. I ja sam seo u klupu i pročitao da se odlaže za 1. mart. Dobro. I 1. marta je Šapić opet primio na sebe da se nerviraju ljudi i da ga i napadnu. Tako da ja kad sam ušao 1. marta, opet su me sačekali odavde, ali ja sam seo malo ranije.
Tako da, poučeni iskustvom. Poučeni iskustvom da me neće pustiti, jer sam se pre tog. I od sede i došli ovi kolege. Znate, mi smo bili ranije, godinu i po dan. I razlika između republičkog parlamenta koji ste gledali, gde su razne reči pljuštale, mi smo bili dobri, dobro vaspitani i nismo ni bili, evo ova dvojica, recimo Belić, koji je Obradović, koji je kandidat za, prvo se izvinio nama što mora da nam okrene leđa. To su maniri koje mi imamo, znate. Ali vam je okrenuo leđa? Pa dobro, okrenuo i leđa, pa šta? I stavio je transparent i to je u redu. Da. Ne, ne, zato ja da cepam odavde, da se bijem sa ljudima. Ma ne, pa ne, mislim da ćemo to. Mene, ali, mladi su oni, izudarat će me. Ali ne, zašto bi to radio? Makar ja trpe da budem svilen celog života. Da. To je za mene dobro vaspitanje. Dobro vaspitanje. I šta očekujete, dakle, kada ćemo na izbore? Je li realan taj 28. što pa je najavio Šapić? Pa 28. je... kao jedan od mogućih, a negde i možda najrealniji. Da vam kažem, to, gledam već napad. Već se unapred opozicija sprema da izgubi, jer kao 28. pa uplatili su ljudi didu. Pa 10.000... Ali 28. još uvek nije raspust, mislim, zato što se radi i ponedeljak i utorak posle tog 28. Pa dobro, ali petak će da zbrišu svi 26. i da idu gore. Na neka mišljenja. Koliko me je važno, nek ostane neka glasa, je li tako? Tako je, a oni smatraju iz opozicije da će njihovi da odu, jer su oni bogatiji od ovih koji glasaju za nas, za SPS i pogotovo za SNS. Ja to ne mislim tako, pa evo 10.000 vouchera je podeljeno. To su glasači naši. I oni će da budu van Srbije. Van Beograda. Nije to baš tako da svima odgovara. Ili neku na štetu jednu. Jel onda mislite da je taj 28. najrealniji kao da? Pa ja mislim da je zato što bi ja volio da bude što pre. Što pre, da. Da bi se formirala vlada u gradu, Beogradu, i da bi krenuli napred. A ne, to kao 27. kao tom Expo. A evo Nestorović je vaš izjavio odmah da on je protiv Expo. Protiv Expa? Pa da, ne treba. Evo, ajde recite mi, je li nam treba Expo? Šta vi kažete? Pa, i treba i ne treba. Evo, prva stvar oko koje se baš ne slaže sa Nestorovićem. Pa ne, i treba i ne treba. To su ogromna sredstva, mislim da korist nije baš tolika i više je to ovako, ja barem tako vidim, jedna propagandna ili još nešto drugo da ne kažem, ali to su ogromni troškovi za nešto što ne vredi toliko, jer to i nije pravi Expo, to je jedna... Nije pravi. Nije pravi, puni, da kažem, Expo. Ovdje je, samo da oko izbora, možda bude i neki drugi datum, jer se spominje i 9. maj. I 9. maj, jel? Da, da, ima i ta opcija. Ta varijanta. Pa 26. maj je u stvari najkasniji ako do srede... Ne, vrlo je prosto. Ako mi izaberemo predsjednika Skupštine, 12. jer će tada zakazana je Skupština 11. ili 12. je 12. maj. 12. 12. E, ako se izabere i ako sutra bude raspisao izbore, onda je 28. A ako koristi vreme od 30 dana, onda će biti maj. Eto to. Tako sam i rekao i za izbore. I onda su me svi napali. Šta ti kažeš, kad se završilo ovo sve, i kao što sam vam rekao, izbori. Pa niste džabe vi najstariji, možda i najmudriji, jel da? Pa nisam najmudriji. Sa velikim iskustvom političkim. Dobro, na izbore izlazite, jel tako? Da. Srećni, zadovoljni? Idemo dalje, znate, to je... Hoćete se baviti velikim političkim temama ili se bavite lokalnim temama? Na izborima za Skupštinu grada Beograda, lokalnim temama. Lokalnim temama. A kao poslanici u Republičkom parlamentu podnosit ćemo inicijative koje su mnogo šire. Dobro, to je druga stvar, nego pričam, predizborna kampanja je u toku, čuli smo... U Beogradu, o pitanjima Beograda,
I može se govoriti i o nekim širim temama ukoliko su one ukoliko su beogradske sudbine povezane sa tim širim ambijentom. Jel idete samostalno? Jel to nešto o čemu ste odlučili? Trenutno pravo da vam kažem, imamo neke kontakte sa drugima koje nisu političke stranke, nego su razna udruženja. Pa ćemo da procijenimo koliko njihova infrastruktura može da nam pomogne. Ali sa velikima ne razgovarate? Barem do sad nismo i ne vjerujem da ćemo razgovarati. Prvo, mi nećemo da razgovaramo sa drugim partijama, a drugo, mislim da veliki misle da i ne treba da razgovaraju sa nama. Tako da je to jedan obostrani ambijent. Dobro. I šta ćemo, ako i posle ovih izbora, za kraj me to interesuje, šta mislite, šta ćemo ako bude opet pad pozicije? Moguće je, vrlo je vjerovatno da bude opet slična situacija. I zamislite da ste vi u situaciji ovog Jerkovića posle izbora, ako su 28. aprila, jer biste imali stav koji možete danas da kažete na temu toga šta biste uradili? Pa osnovni stav je da i dalje mi nećemo da ulazimo i da podržavamo ni jednu ni drugu stranu. Mi ćemo podržavati ideje koje predloži bilo ko. Da li je jedna ili druga strana, ali ako je dobra ideja, mi ih podržimo. Pa znam, ali tako ne može da se formira vlast u gradu, je li tako? Pa znate što je, mi ne možemo biti izgovor za tuđe poraze. O tome ovi veliki treba da razmišljaju i da vide kuda to vodi. Koliko ja razumijem, u vladajućoj, u dominantnoj političkoj eliti vlada uverenje da će oni bolje proći na ovim izborima. Što je moguće, a i nije moguće. Vidjet ćemo. U svakom slučaju, ja mislim, bit će manja izlaznost nego do sada, jer zaista ljudi su već malo zasićeni tih izbora, neprestanih. Da vam kažem, vi kreirate mišljenje o široj javnosti na osnovu vašeg osjećaja. Vi ste sad nekako se tako osjećate. Vama se malo sad, čini mi se, malo ste se razočarali, jel da? Pa ja sam se razočarao naš pokret u ljude neke. Pa da, verujem. Zašto je došao od toga. Ali ovo što govorim, govorim na osnovu iskustva. Sad vikend bio u Šumadiji, razgovarao sam sa mnogim ljudima i ambijent raspoloženja i u Beogradu i u Srbiji isto. To su ljudi, isti ljudi. Tako da nije samo osjećaj. Dobro. Šta vi očekujete? Dakle, jel očekujete bolji rezultat na gradu? Očekujete li možda opet pad poziciju? Ja mi očekujem bolji, mnogo bolji rezultat. Zato što ćemo okupiti te ljude. Mislim da sa one druge strane opet ne izlaze sa nekim program šta treba da se uradi, kako treba, ili ovamo ili onamo, da ispričaju nešto koje je očekivanja, nego dole Vučić i onda cela familija. To, ja mislim da nije to politika koja će dovesti do uspeha. To je moje mišljenje. I mislim da ćemo dobiti bolje. Jer to što računaju da će glasovi SPS-a preći kod njih, to su potpuno nerazumna očekivanja. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.